Vidim da je. Valjda mi niko neće doći. Oooo! To snimio? Ma, ne kažem ja to zato što ti ne znaš, nego sam ja to stavila veoma blizu tebe slučajno. Potrebno. Ma pođi u kulu 2 puta! Lagano, brate. Što me svi gledate, jedno vjerujem sve, I jao, vidi ga. ja sam našao Dijanu, broj. Ajde, tvoje. Mamu ti je. Evo ti. Ajde. Evo ti! Evo ti, ja nisam mislio da će gubiti, evo ti. Šture, nemoj se boriš. Ili se bori, okej. Stižem da ti healam ako... Untargetable moment. E vidi Ignite. A bolje da je invisible. Koliko je bolje da si invisible nego untargetable? Ukrao sam ga! Nisam ga ni vidio! Dolazite ga ni delim. Uzmi ovog minuna. Meni? Pa jesi slep, eno je! Nema je više, broj. 172, Evo je 5 metra ispod zemlje, Borez. 127, znači ovo je ono, ovo je zata klasična O moj bože, Nemanja, pental! koji ima Imam tebe, Tepej se! Šta? Minion! na internet će moći. Su su flash u nas! Ajde sad ubi, brat. Sad je glup kukurac. Čekaj 7 sekundi. Nisi ti flashu? Nisam. Ali ja jesam. Ja mislim da je ovaj u ovom bušu. Nadam se da znam tačno što ću se flash. Aj, reci. Bit ćeš u ovom žbunu nevidljiv i smajtovat ćeš mu buff. To je ideja, ali mislim da će vidjeti, zato sam kupio Hex Flash. Aha, vidjet ćete zapravo, ajde. Kakav kanceraj, brate, ne možeš da se pomereš kod Morigane. I sada, i bežite. A ne. Vratio se na blue! O moj bože. Otkrio si se, ne! Ne! Borez. Patka! Džungla. Marko, vidi patku! Kakva patka, što se bodeš? Patka, Tu nema ništa, je se bodeš? patka, Ovo je pohodno tu patka, šta pričaš? patka. Jer vidite, gradiranje, brate, tu je žaba ovdje, Sad ću brate, te nema sklonim. patke. Patka, brate. Kakva patka, je se bodeš? Sad više nema patke. Ja ne vidim nikakvu patku, je se vi bodete, jebe. Ovaj dečko je slep na oči. Ali kako je on cijel nivo ispod, brate? Valjalo bi malo da gankujemo ovaj bot, znaš šta misliš, Sabi? Da im pomognemo, čini. Simona, vidim nešto se muče tamo, znaš, imaju neke ove... Evo ga Gragas, ali šta da radim, brate? Mislim da će ti se isplati, realno, ako ukradeš koji kill. Pa nisam ja da kradem, ja ću samo da pokradem... Maš Q, maš Q. Za sekundu! To je to! Kakav gank ljudi, šta je bilo, mislim? Šta je ovo? Mnogo važno. Kako je ljut, brate. Nisam se ni flashao, brate, jebano promašio. Oće li jebote? Ne može ova. Ova Ashe jebote. Udri ga! Ajmo na njega! Svi su ovo. Imamo mal! Dobre! Uj, jebote. Idemo bre! Invade, braće, invade. Obojite se vozimo. Zapravo će invade. Respekt. Kakvi su in Mass 6-4.